Zimi nemamo veliki izbor voća. Ja sam odabrala jedan kolač sa kivijim i keksom koji se pravi veoma brzo. Za 15 minuta je gotov i bit ćete veoma zadovoljni njegovim ukusom. Osvežite se i napravite. Možete praviti posnu i masnu varijantu. Za posnu varijantu koristite postan keks, posni šlag, posnu pavlaku. Ako pravite masno, koristite ptiber, on je najbolji keks, imate šlag, imate pavlaku. Probajte, vidjet ćete, divan je kolač. Za ovaj kolač potrebno nam je pola kilograma keksa, posnog ili masnog. Potrebne su nam 2 pavlake, znači 2 čaše, to je oko 400 grama. 12 kašika šećera, 350 grama voća. Voće uvek merite očišćeno. Potrebno vam je malo mleka za prskanje i šlag. Ako je postan kolač, prskajte ga sokom od naranče. U pavlaku stavite šećer i to blago izmutite, uopšte ne treba dugo da se muti. Samo dok se šećer sjedini lepo sa pavlakom, dobit ćemo polutečnu masu. Vidite kako izgleda. Evo, sad je već to gotovo, znači za 2 minuta sam umutila ovo. Kivi ćemo naravno iseckati na kockice, znači 350 grama očišćenog kivi. U neki pleh ređajte keks. Ređajte prvi red i onda ga poprskajte mlekom ili sokom ako ga pravite posno. Preko ovog sloja keksa stavljamo 2-3 manje kašike za supu i lepo ga rasporedimo po keksu. Sve je ovo u tečnom stanju, međutim keks će se sve to lepo da upije i bit će veoma sočno i ukusno. Kolač se pravi veoma lako, nikome nije teško, čak i deca mogu da ga naprave veoma brzo. Poravnjajte i ređite sledeći red keksa. Ništa tu nema teško, sve je jednostavno, a rezultat je baš odličan. Preko drugog reda keksa ponovo prskamo mleko ili sok. Možete i šerbe da napravite. Pregorite malo šećera pa sipajte vodu. I sa njim je jako lepo prelivati kolače. Mada to više retko ko koristi, ali znam ranije se više sa tim prelivali kolači i keks. Daje jedan lep ukus. Evo nam ga sada i poslednji sloj keksa. Imamo ukupno 4 sloja keksa od ovih pola kilograma. Da li ćete potrošiti baš sve ili ne, nije važno. Blago ga pritisnite da ga poravnjate. Preko poslednjeg sloja opet prskamo. Kolač treba da bude sočan i vlažan kad se jede, a ne suv. Dok kolač malo upije ovo sve i keks upije ovo mleko, vi umutite 2 šlaga, posna ili masna. Šlag lepo umutite, po uputstvu na kesici sneg treba da bude čvrst. Preko kolača nanesete šlag i naš kolač je gotov, eto, to je to. U suštini šlag lepo rasporedite. Neko voli, može i špricom to da napravi da bude malo dekorativnije. Ja sam ovako lepo izravnam šlag i onda jednom kašikom pravim šare po njemu dođe kao jež. Ima bocke.
Eto, to vam je jedan lep predlog za osveženje u ove prolećne dane kad nema puno voća u marketima. Jedite domaće, hranite se zdravo. Evo kolač kako izgleda. Keks je sve upio, veoma je sočan, ukusan, lep, a brzo se pravi, lako, jedna divna, brza poslastica za neki vikend kad želite da se osladite. Hvala vam puno što pratite moj kanal, što mi lajkujete, što pišete komentare. Puno vas volim. Napravite ovo, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.